Bendiću, važi ono nepisano pravilo da je dobar igrač samo zadovoljan i zdrav igrač. Pa jeste, najbitnije je kad su igrači zdravi i kad su spremni. Kad si zdrav možeš da treniraš, kad ste povređeni, gledate svoje igrače, ne možete nikako da im pomognete. Ali kada imate to neko zdravlje, što je najbitnije, možete da im pomognete u svakom smislu. I onaj deo zadovoljan igrač, atmosfera ponovo onakva kakva je ranije bila u slučionici? Pa jeste, atmosfera je sad super, kao što je rekao trener. Uprava je tu uložila velike napore da nas ispoštuje i ispoštovala nas je. Što se toga tiče, druga stvar, trenirali smo stvarno ozbiljno i jako ove dve i ponedelje. Imamo dosta motiva, spremni smo, atmosfera je super i svi željno iščekujemo nekako tu utakmicu, to prvo kolo. Oni su nam komšije na tabeli i sad ko bude dobio, on će imati više šanse da bude više gore. Ko izgubi, taj će morati da brine o daljem toku. Pa dobro, mi ne gledamo na neki taj način ko je tu blizu nas ili dalje od nas. Sve su nam utakmice iste, svaki protivnik je isti. Ali da, upravo ste, ko dobije utakmicu ide ka vrhu. Mi ćemo da se... Lakše diše. Da, lakše se diše, da. Mi ćemo da se potrudimo i da damo sve od sebe. Nismo bez veze trenirali, tako da idemo na pobedu uz pomoć naše pirotske publike. Dobro, u subotu očekujemo dve pobede. Prvo zlatnu medalju u vaterpolisti, pa onda idemo na košarku. Mislim da će oni to sigurno da uzmu tu medalju. Ja posle pozivam publiku da dođu u što većem broju, kao što su nas pratili svih ovih godina, da nas podrže i da zajedno sa njima dobijamo ovo Užice. Ovo sam pomenuo zbog toga što je utakmica pomerena upravo zbog prenosa. Dobro, srećno. Hvala.